Zašto idete u Fužine? Mislim da nisam htio biti baš potpuno sam svoj rođendan. Pozvala bi mi Niku. Dolazi na par dana. Ovo je moj braco. On je poznat u delnicama. Jel, jebe, bandu. Imam novosti. Trudna sam. Ma djeca? Nemate djece. Ne, ali trudna je moja žena. Čestitam. Ali nisam. Ako hoćeš, dođi do mene na par pivi. Šta je bilo?